na izložbu slika Jasna Opavski, mit o ženi, muškarcu i meni. Gospođa Jasna Opavski je završila, odnosno ona je diplomirala 1958. godine na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu i 14 godina je radila kao profesor u gimnaziji da bi se nakon toga opredelila za samostalnu umetničku delatnost. Ja bih se sada zahvalio i gospođi Vesni Gnješ na umetničkom i tehničkoj saradnji u prezentaciji ove izložbe, a vas prepuštam uživanju i pre nego što dam reč autoru, ja ću se predstaviti, ja sam Rajko Mitić, član Veća za kulturu, verske odnose i ekologiju u gradskoj opštini Vračar. Imam izuzetnu čast i privilegiju da vas pozdravim u ime predsednika gradske opštine Vračar, gospodina Milana Ane Deljkovića, kao i svih zaposlenih. A sada ću prepustiti reč autoru. Prijatno. Ovako lepo predstavili, da se zahvali gospođi Vesni Gnješ koja me je pozvala, zbog čega ja izlažem ovde jesenas na izložbi moje kume. I hoću da mu kažem ono što pretpostavljam da se možda stvara kao pitanje od vas, a to je kako je nastala ova serija slika. Znači, jako je teško pronaći sebe dok si sam za svojim pisaćim stolom, za svojim štafelajem pokušavaš da odgovoriš na pitanje ko sam ja. Ja sam jako teško došla do svog ličnog pečata kao slikarka. U tome su mi čak smetali moj talenat i moja tehnička veština, jer sam ja mogla da predstavim sve što vidim i mogla sam da imitiram slikarske rukopise starih majstera, ali ono što nisam mogla, to je da imam neku svoju ličnu temu, svoju harmoniju, svoj lični način. Mnogim od vas je poznato da moja prošla samostalna izložba je nosila naziv Podsvest sve zna. Jer ja sam se u potrazi za svojim stilom okrenula ka podsvesti i ka jednu metodu, nadrealističku metodu, koja se koristi u psihologiji, poznatom kao Rorschachov test. Ja sam tražila figure mrljanog boja, nesvesno, i tako su ovi mitovi počeli da izranjaju iz mene. Automatski su se pojavljivale figure i zauzimale odnose prema drugim figurama, stvarajući na taj način priču. Ja sam se uhvatila za tu Ariadnu mit i počela da je raskričem i tako sam donela odluku da neću napustiti figuraciju i portret, jer me njegova izražajnost najviše uzbuđuje. Odlučila sam da neću napustiti realistički način prikazivanja vidljive stvarnosti, zato što me Bog za to nadario. I treće, odlučila sam da neću odgovarati ni na čije očekivanje, jer tamo gde se odgovara na očekivanja, tamo se gubi autentičnost. Tako sam ja dopustila svojim nedoumicama, dilemama da postanu anđeli, svojim željama, strastima da se pretvore u kentaure, svojim mislima u sveštenice i tako sam počela da stvaram ove svetove, a tek kasnije sam počela da razmišljam zašto sam ih baš tako istvorila. I to sam pokušala da izrazim u ovim tekstovima. Svaki tekst je nastao dok sam sliku stvarala, a zapisan je tek posle. Osim toga, na sadržaj ove serije slika uticali su i autori koje sam čitala dok su slike nastajale i možda neke od motiva vi prepoznajete, a to su Homer, James Joyce, Nietzsche, Jung, možda najviše, onda Crnjanski, Dante, Goethe i profesor Miloš Đurić. A ja sam jednostavno ospoljavala svoj unutrašnji život u kome ste se većina od vas već potpisali. I zato vam puno zahvaljujem što ste večeras došli da me podržite i što ste mi pomogli da stvorim ovaj svet u sebi i da vam prikažem. Tako da na ovoj izložbi nisu prikazane samo moje slike, ovde je prikazana moja nesigurnost, prikazane su moje dileme, strahovi, želje, čežnje i ona najosetljivija ja je ovde izložena. Izložba je otvorena, dobrodošli.